Dragi gledoci, danas u You magazinu razgovaramo o filmu. Tačnije, o našim filmovima koji sa Balkana dolaze u Austriju i u Beč, sa Lorom Đurović, glumicom i PR menadžerkom Adria Filma. Dobar dan. Dobar dan. Možemo na ti? Možemo, naravno. Rođena Novosađanka. Tako je. Glumica po profesiji. Tako je. Završila glumu u klasi Nebojša Dugalića. Nebojša Dugalića. Naše kažu danas najboljeg glumca srednje godine. Sjajan glumac u svakom slučaju, koji god godina. Novi Sad, osnovna škola. Da, završila sam osnovnu i srednju u Novom Sadu, to jest završila sam Karlovačku gimnaziju, tehnički, znači srednja škola u Sremskim Karlovcima. Od uvek sam volela jezike i onda je to bio nekako logičan izbor, a ta škola ima sjajnu tradiciju i mnogo, mnogo priča krije u svojim zidinama, tako da bio je dobar izbor. To je jedna od najstarijih i najvažnijih naših škola. Tako je. U toj školi je sniman film Lajanje na zvezde. Jeste, i to je stvarno nama svima bilo uvek zabavno kada idemo u hodnicima, onda tačno vidimo gde je šta snimano i ta mesta gde su oni pravili razne zvrčke. Mi smo svi tu bili, sedeli i isto tako provodili srednjoškolske dane. A je li sniman i film Šešir profesora Koste Vujića? Jeste, neke scene čini mi se da jesu. I kako je bilo? Jesu strogi bili tvoji profesori? Zavisi kako ko. Neki su dugo u školi pa su imali malo više razumevanja, neki koji su tek stigli su bili strogi i tako kao i u svakoj školi. Da li si kao mlada devojka trenirala neki sport? Ne, trenirala sam folklor, ples, išla sam u dramsku sekciju, učila sam jezike, ja sam više bila na tu, da kažemo, umetničku stranu. Neki instrument? Ne. Akademija u Beogradu? Tako je. Koje godine? Otprilike? Jo, pre par godina sam diplomirala, ne znam sad tačno koja je godina. Kako je bilo na prijemu za glumu? Bilo je napeto, to mogu da kažem, ali mi je drago što se nisam povela za tim da radim monologe koje svi rade, nego sam jednostavno našla nešto što je odgovaralo meni i mom senzibilitetu, što smatram da je za sve mlade ljude koji žele da probaju da upišu akademiju važno da rade ono što im prija i što ih čini srećnim i što im je uzbudljivo, a ne nešto na silu zato što misle da je to baš to čime će da impresioniraju. Tako da, bilo je super. Kakav je profesor gospodin Dugalić? Iskreno. On je dobar glumac, vrhunski, možda najbolji. Sjajan je profesor, zaista sjajan, sa mnogo, mnogo razumevanja, mnogo trikova u rukavu i saveta i zaista bilo je divno učiti od njega. Zahtevan? Naravno da jeste. Jeste morali da učite poeziju na pamet, pošto on uvek u jednoj tašnici nosi 5-6 knjiga najboljih pesnika? Pa dobro, na glumi se, na predmetu gluma koju on radi se ne rade te stvari, rade se neke druge, ali naravno da je poezija uvek prisutna u glumačkom životu. Povod ovog razgovora je nešto sasvim drugo, ovo je samo uvod. Tema emisije je posao koji radiš u Beču. Koje godine ti dolaziš u Austriju? Mislim da je bila neka 2016. godina. Koji povod, zašto si došla? Kada sam završila akademiju, neke stvari su me prosto navodile ka Beču, ali odluka nije bila sigurna i onda sam dobila posao na Leci filmskom festivalu. Magdalena Želasko, koja je direktorka festivala, mi je poverila da vodim sektor kratkih filmova i talent akademije festivala i ja sam to prihvatila i tako sam nekako stigla u Beč, a onda je put krenuo u drugu stranu. A to što si od uvek volela jezike je verovatno pomoglo da se snađeš brzo i na nemačkom? Pa jeste, ja kada sam došla ovamo, upisala sam druge master studije iz filma Pozorište i medija i onda je prvi uslov bio da se nauči nemački, tako da kada sam došla ovde, krenula sam da učim i savladala sam brzo, nije bio problem. Svaka čast, čestitamo. Igrala si u nekoliko serija. Da, to su bile više epizodne uloge, na primer Urgentni centar, Santa Maria della Salute, film Pijavice i snimala sam, što se nadam da će uskoro izaći, film u Rumuniji, to je internacionalna produkcija, Rumunija, Srbija, Rusija i igrala sam jednu od glavnih uloga, dugometražni film je u pitanju, jako neobičan, pa se nadam da će to uskoro biti gotovo. Mandra će paše tu. A, tako ćemo, znači na drugim jezicima odmah. Da nije, rekla si, mnogo volim jezike. Volim, pa dobro, ali... Tuščiš o rumunješće? Ne pričam rumunski, mogu da se snađem i razumijem lični italijanski, ali ne, ne pričam. Ovo je bio trik koji sam pokušao da te zbunim, ali... Nema šanse. Dobra glumica, još bolji menadžer, PR menadžer Adria Filma. Šta to tačno znači? Tako je. Prvo bih želela da kažem šta je zapravo Adria Film. Adria Film je distributorska kuća koja se trudi da sve najnovije filmove, bukvalno
na primjer, na 2-3 nedelje nakon što bude svečana premijera u Srbiji, dovede u Beč, Austriju, Nemačku i šire u celu Evropu. Tako da sve filmove koje ste imali prilike naše da pogledate ovde, to smo radili mi. Hajde da i nabrojimo. Južni vetar, prvi deo, Toma, Nečista krv. Tomu smo plakali svi. Tako je, svi Vodio smo sam celu porodicu. Tako je, divan film, zaista dugo neće takvog filma biti. Znači, svi naši blockbusteri da se tako moderno izlazi. U 20. Bečkom okrugu, najčešće je to u Millennium sali, ali gde još u gradu? Radili smo u Millenniumu, Donau centrum i odskoro imamo i Lugner kino. Odlično, Lugner vam je dao prostor. To je nama veoma prikladno mesto, blizu je 16. okrug. Na puno naših. Pa dobro, ali kada čovjek voli film, nije mu teško sede na metro i ode par stanica ni do Millenniuma, koji ima ubedljivo najbolje sale u gradu. Pa i to je tačno. Nego šta? Ti i ja smo se upoznali tako što sam jednom uzimao izjavu od tebe, službeno za televiziju, povodom opet nekog filma. Jeste, jeste, radili smo najavu. Ove, generalno, moja titula jeste PR menadžer, znači moj posao jeste da vodim odnose sa javnošću, kada bismo to rekli kao neku definiciju. Uglavnom, kontakt sa svim glumcima, rediteljima, gostima, svima koji dolaze, organizacija celog tog procesa, intervjua sa gostima, najave filmova, društvene mreže, mnogo toga ima. Ali ono što je važno, kažem da u Adria filmu naravno nisam ja sama. Osnivač Adria filma je moj kolega producent koji je završio Akademiju u Novom Sadu, Peđa Ljubojević, on je osnovao Adria film i sada nas dvoje zajedno dovodimo filmove u Austriju i Beč. Pozdravljamo i Peđu. Naravno, pozdravljamo Peđu. Želimo vam svaku sreću u daljem radu. Hvala. I znamo da ovih dana isto dolaze filmovi, a do nove godine možeš već neki plan da nam neku vrstu, eto, najava daš sada. Tako je. Prvo želim da kažem koji se film trenutno prikazuje u bečkim bioskopima, a to je film Sveta Petka krst u pustinji, Hadži Aleksandra Đurovića, koji je nastao po romanu Petkana, koji je napisala, naravno, Ljiljana Habjanović-Đurović. U glavnoj ulozi je Milena Predić. Film je imao svečanu premijeru prethodnog petka u Beču, pred 4 pune sali, 1000 i nešto naših gledalaca u Beču, naravno sa specijalnim gostima iz autorske glumačke ekipe filma. Trenutno je na redovnom repertoaru Millenniuma, Donau centar bioskop i Lugner kino i ovog vikenda ponovo u odabranim gradovima širom Austrije. Ja sam ovde zapisala da vam tačno kažem kojih datuma šta dolazi, pa izvolite, da možete unapred da imate plan kada ćete u bioskop. Može, volimo. Spremni smo. Znači ovako. Pišite. Pišite, dragi Olovka, gledalci, papir. Sve, budite spremni. Naravno, možete idemo da pratite kod nas, bioskop. Ali idemo, a tako je. A za naše je. Prijatelji iz Hrvatske, idemo u kino. Idemo, tako je, zato što ovde kod nas nema razlike iz koje smo nema. Zemlje sa Balkana, svi gledamo filmove. I tako Uplanet da, to je televizija sjajno. Smo. Dakle, tako je, izvolite. 21. oktobra nam dolazi film Ale je lep ovaj svet. To je jedna lagana romantična komedija reditelja Filipa Čolovića. U glavnim ulogama su Anđelka Prpić, Andrija Kuzmanović, Nikola Pejaković. To je nešto onako da vam zagreje srce. Pratio sam ovih dana. Tako veoma je bila popularna premijera. Najava tog filma u Beogradu. Mlada već sad srednje godine glumica Prpićka je fenomenalna, Anđelka čuvena i radujemo se da je vidimo da zaista. Jeste, jeste, tako je, sjajan film. Sledeće što nas očekuje 11. novembra, to je komedija na tri sprata, ime samo govori komedija, rediteljka je Sandra Mitrović, a ovde stvarno možemo da vidimo dojene srpskog glumišta, jeli Saveta Seka Sablić, Slobodan Bodaninković, Vesna Trivalić, Dragan Gag Jovanović, Nataša Tapušković i mnogi drugi, tako da sigurna sam da će se to publici ovde isto jako dopasti. Apsolutno. Dolazimo svi. Tako je, pozivamo se sve. Samo za Seku Sablić će svi doći. Će svi doći, a gde i za sve ove ostale sjajne glumce. Boda Ninković, da. Tako je. I posle toga nas 2. decembra očekuje film Vera. To je nešto drugačije, zato što je to, da kažemo, thriller. Film je o Veri Pešić, koja je bila četvorostruki tajni agent u vreme Drugog svetskog rata, koja je naša. I nju igra sjajna Jovana Stojiljković. Reditelj filma je Nedeljko Kovačić i igraju Nebojša Dugalić, upravo moj profesor, Nikola Kojo i mnogi drugi glumci. Tako da, pored Svete Petke koje je sad u bioskopima, očekuju nas još 3 velika naslova do kraja godine. Naravno, sa specijalnim gostima i svečanom premijerom u Beču. Apsolutno. Mi ćemo biti
samo pozvani na te događaje. Apsolutno, hoćete. I kao televizija očekujemo da u saradnji sa našim koleginicama napravimo divne reportaže o svim poklonima sa premijera filmova, a uzgred mogu i da kažem da će u ovoj sada emisiji koja danas ide na programu biti i prilog koleginice Marijane sa filma Sveta Petka. Sjajno, jako se tome radujem. Divno je. E, sad jedno pitanje. Kakvi su glumci? Ti imaš, rekli smo kao na ti, pa malo na vi, ali u principu možemo na ti. Naravno. Ti imaš zadatak da glumce koji dođu ovde u goste, provedeš malo njih kroz Beč, da ih odvedeš negde na ručak, svi da ih pokažeš. Svi su već bili mnogo puta, verujte mi, znaju Beč odlično, zato što jako vole bečku publiku i uvek se rado da zovu da dođu. Ko je tebi od njih omiljen i s kim voju da provedeš jedan deo dana? Pa ne mogu tako da kažem, zato što su mi tu sve kolege i sve njih znam još pre ovoga, tako da radujem se svima kada dođu u Beč. Ne mogu nekoga izdvojiti i sad reći, e, ovo mi je omiljena osoba. Pa dobro, evo, na primjer, šta jedu, jel vole da piju? Isto kao i svi drugi ljudi, ako je neka proslava u pitanju ili zavisno od raspoloženja, ništa spektakularno da bih sad... Šta vole da jedu? Ili idu u naše restorane u Beču ili u austrijske? Pa, uglavnom po danu idu u austrijske, a posle premijere idemo u naše restorane, zato što uvek imamo sponzore, a i takođe nekako je prikladno, jer naši smo, pa idemo na naše. Jel ti lepo sa tim glumcima koji dođu iz prostora? Pa, naravno da jeste, radujem se mnogo da ih vidim, zato što kako sam u poslednjih godina više vremena provodila ovde, nisam imala vremena da se družim u Beogradu, pa sada kada su ovde, nam stvarno bude jako lepo. Da li je istina i to da saznao sam, naime, pripremajući se za ovaj razgovor, da vaša kuća uskoro postaje i produkcijska. Dakle, bavit ćete se i produkcijom filmova. Boga mi, baš se pripremio. Pa piše na internetu. Tako je. Bavimo se i produkcijom i prvi projekat koji radimo snima se ovih dana u Beču, a to je nastavak kultnog filma Munje, koji će se zvati Munje opet, tako da cela ekipa koju su svi toliko voleli i sigurno sam mnogo puta gledali, dolazi i u Beč. Moj omiljeni film i svih nas ovde. I zaista se radujemo tom filmu, a naravno da je divno što ga vi snimate i... A šta, neko će u Beču da igra neku rolu, nešto će da se radi u Beču? Tako je, ne smem više ništa da otkrivam, da se publika iznenadi, ali par snimajućih dana je sa glavnim glumcima i u Beču. Sergej Trifunović. Tako je, i još Nikola neki. Đuričko. I Đuričko! Pst. Više ništa, pst. Evo, to ti je ekskluziva, ne smem više ništa da kažem. Hvala puno, divno, odlično. Grad Beč je zaslužio da se takav film snima ovdje. Nego šta? Munje su dobar film. Kako do karata, kako do informacija za sve ove filmove o kojima si govorila? Ajde sad kao malo da kažemo, gde se to nalazi, na internetu, kako? Tako je, naravno, ono što je lako jeste Adria Film, tu greške nema, ako ukucate na internet, tu smo. Svakako imamo Facebook stranicu, Instagram stranicu Adria Film, gde redovno kačimo sva obaveštenja o premijerama i na našem sajtu mogu da se kupe ulaznice za sve premijere, kako u Beču, tako i u Austriji, Nemačkoj i u celoj Evropi gde radimo, to je preko nekih 30 gradova. Svaka čast, ili ideš u te gradove, putuješ Evropom? Za sada ne, zavisno od toga kakav je bioskop, koji je film, kakvi su uslovi. Generalno, korona nas je naravno kao i sve usporila. Nisam želela da pominjem u ovom razgovoru tu pošast, ali da. Ali ima u planu da idemo sa ekipama filma i u neke druge gradove u drugim zemljama. Ali u Austriji, samo u Beču, svečane premijere sa gostima. Apsolutno, zato što nas najviše ovde ima. Tako je, ja mislim na jednom da mjestu. Mi punimo bioskope na višem nivou od nekih austrijskih filmova ili nemačke koji su ovde emituju. Da, kada je bila premijera Južnog vetra, u bioskopu je bilo prodato 9 bioskopskih sala, preko 2500 ljudi i u tom trenutku smo bili bukvalno prvi ili drugi u istoriji prodaje karata na premijerno veče. Čak smo bili i ispred tada James Bonda i nekih drugih naslova, zato što naši ljudi prosto vole i onda kada dođe u Beč, pohrle u bioskope. To je fenomenalno. Jeste, mislim, mnogo radujem. A za film Toma? To je bilo nešto stvarno posebno, isto smo imali toliko prodatih sala, isto oko 2500 ljudi na jednom mestu i zamislite kada su svi plakali nakon filma, toliko bilo muškaraca iz publike koji su dobacivali, evo, ja nisam plakao godinama, sad sam suzu pustio na vašem filmu, imali su potrebu da kažu gostima kako su se osjećali zato što ih je zaista dirnuo. Apsolutno, imamo puno gledalaca koji vole da pogledaju dobar film, a ima i dobrih naših filmova, mi nikad nismo oskudevali kvalitetnim filmovima sa Balkana. To je istina, to je zaista istina. I dobre glumce imamo. Tako, imamo sjajne glumce.
Bila je ovo moja gošća u ovom divnom, kratkom, ali lepom razgovoru o filmovima koji dolaze u Beč. Hvala puno. Hvala vama na pozivu. Lora Đurović, glumica i PR menadžerka Adria Filma. Ovo je You Magazine, a mi sad idemo dalje.